Здравствуйте, люди! Ева нас ponovo u Serbian Games BL. Danas ćemo igrati Minecraft. Ljudi moji, kao što vidite, mi se nalazimo na jednoj novoj mapi, a to je Skyblock mapa, što znači da danas krećemo jedan novi serijal, Skyblock preživljavanje. Ako vam se svidi ovaj serijal i ova prva epizoda, obavezno bacite like na ovaj video i komentar dole nastavi dalje ili tako već nešto slično. Što se tiče ove mape, ako bude neko želeo da igra ovu mapu, imat će link također u opisu videa. Dole u opis videa ću također staviti zadatke koji treba da se urade na ovoj mapi, odnosno na ovom Skybloku. Ljudi moji, što se tiče dana, polako zalazi sunce, tako da, ajmo odmah da krenemo na posao, da vidimo šta mi to lepo tu imamo. Imamo jedno drvo, imamo tu kovčeg, da vidimo šta imamo unutra. Meni pale odmah tri butke, nemam pojma šta se događa, ja led ne mogu da jedem, lavu ne mogu da pijem, znači nemamo hrane, ljudi moji, ajmo odmah da kopamo i da pravimo mašinu za kamen. Što se tiče mog kanala Serbian Games BL, ako se sjećate na početku, onako, ja sam snimao puno tutoriale za Minecraft, znači uglavnom sam izbacivao onako Minecraft tutoriale i pravio sam mašine ovako za kamen, pravio sam neke TNT letelice, pravio sam na primjer topove i tako dalje. Pa ajmo malo da se podsjetimo nekog malog tutoriala, da napravimo jedan ovdje generator, odnosno mašinu za pravljanje kamena, da vidim samo da li ću pogrešiti, da li ću stvoriti obsidijan mjesto kamena. Ja mislim da ovako treba, ovdje treba se stvori kamen, da, tako je ljudi moji, uspjela je mašina, znači jedan zadatak otpada, znači napravili smo ovaj generator, odnosno mašinu za pravljanje kamena. Ja više volim da kažem mašina, nemam pojma zašto, ali ono, lepše mi tako. Ajmo da cepamo drvo, ljudi moji, polako pada noć, valjalo bi da napravimo, na primjer, mač, kramp i tako te osnovne stvari, ali kao prvo napravit ćemo kramp, zato što treba da uzmemo malo kamena, da bi od kamena napravili jedan kramp novi. E, samo sekund, šta treba da uradimo? Ajde ovako, da napravimo kao prvo zanatski sto, okej, to će nam biti mnogo potrebno, stavit ćemo ga tu i ajde neke štapiće, ajde da napravimo ovako za početak kramp. I šta možemo još napraviti? Ajde da napravimo mač. U stvari neka mač ima da napravimo od kamena. E sad ljudi moji, ajde samo ovo časkom ovako da poskidamo, pošto treba da padne malo drvence, ono, za sađenje. Evo ga, evo ga, tu si, ok, upaćeno. Inače, da nije bilo ovog drveta, propast živa, znači ovaj serijal otpada. Našli smo jedno malo drvence i to je odlično, ljudi moji, čekaj da vidimo da li možemo da nađemo i drugo. Ja se nadam da će biti dva komada, rizično ako bude samo jedno, ali dobro, bolje jedno nego ni jedno. E, dva! Ok, super! Jedno ćemo staviti u kovčeg i to je to, ljudi moji, dva komada, kao što sam i rekao, kao što sam i želeo. Ok, led se zaledio, to ćemo da rešimo u narednim epizodama. Šta goriš bre? Nemoj da ti zove vatrogasce! Koji broj vatrogasaca? Čekaj bre, ne, nije mi tu telefon. Šalim se ljudi, malo, tri komada. Ok, to je sasvim dovoljno da bi kopali malo brže. Mnogo bolje ide s ovim krampom. Ok, to smo uzeli. I na početku ove epizode, ja ne znam šta da radim. Ajde da skupimo kamena i da pokušamo da dođemo do onog ostrava tamo. Ali fora je što je noć, ljudi moji. Fora je u tome. I tamo na onom ostrvu, ja mislim da imamo neke momke, samo da vidim tamo šta je ono, samo da ne padem ovdje sa ivice. Da li ono creeper kovčeg ili šta je već, nešto imamo tamo na ostrvu i to je vrlo važno. Znači moramo doći do tog ostrva, opet gori vatra, vatrogasci, okej. Ljudi moji, postaću vatrogasac, brej. Koliko puta gasim vatru, nemam pojma šta se događa s ovom lavom, da li ona ključa ovdje, šta se događa, ali mnogo često zapali ovu travu. Čekaj, 11 komada. Ja mislim da će biti potrebno oko 60 komada, ljudi moji. I što se tiče ove mape, znači bilo mi je potrebno onako nešto slično ovome, da počnem jedan serijal što se tiče Minecrafta, onako da ga radim duže, preko 20-30 epizoda. Ja se nadam da će to biti ovaj serijal, mislim nema što da se nadam. Ovo ćemo snimati onako do kraja, odradit ćemo sve zadatke. Onako, samo sam snimao Hungry Games, mini igre i malko me ono... Nije mi dosadilo, nego bilo je malo monotono i želeo sam nešto za promjenu i eto, našao sam ovu mapu. Inače, gledao sam 2-3 mape ono da snimam i odabrao sam ovaj Skyblock.
Nemam pojma zašto, ali on mi je onako bio najdraži. I fora je što sam ovaj Skyblock počeo davno, davno da igram. Ja pre jedno 2 godine sigurno počeo sam da ga snimam i stigao sam do 3. epizode i tu sam stao i želim ovako ovaj serijal da napravim do kraja, da piše, na primjer, 30. epizoda, kraj Skyblocka, odradili smo sve zadatke. E, samo je fora da mi se ne stvori nešto iza leđa, ja se nadam da neće. Samo sekund, lako, okej, okay. Piše na lako da stavimo, tako piše tamo u opisu mape. Idemo, ljudi moji, nama će faliti butkice. Kao prvo, nadam se da tamo ima neki biftek ili nešto tako slično. Okej, okay, 42 kamena, ajmo dalje. E, ali stani, kad budem ja pravio ovaj mostića noć, da li može da se stvori zombi na tom mostu? Može da se desi. Ne, za malo, brate, moram da pazim. Okej. Okay. Za malo da se stvori obsidijan, ljudi moji, znači moram da pazim na ovu vodu, zato što je voda retardirana, znači vrlo se lako zaledi i može da nam donese velike, velike probleme. Okej, okay, ajde bre, kamen, brate, ili leti tamo, ili u lavu. Čekaj, u vodi su 2-3 komada, sad ćemo, siđemo da uzmemo to. Čekaj, ova voda, znači, ne sme da se zaledi, mislim, sme da se zaledi kad ovdje ima kamen, znači, ali ovdje kad sam ja... Ovdje dok kopam, to ne smije da se desi kao malo pre. Jedva sam stigao onako da razbijem led, da krene voda. Inače bi skočio obsidijan, ljudi moji. Okej, okay. E, fora je također u ovom skybloku. Fora je ako padnete sa ostrva, sve stvari gubite. I bukvalno se završava serijal tu. Znači moramo biti onako baš pažljivi što se tiče ove mape. E, ajmo da krenemo. 64.2, ja mislim da će to biti sasvim dovoljno. Samo je fora da mi se nešto ne stvori sad ovdje, neki enderman ili nešto tako slično. Ma i zombi opasan, brate. Zombi sada me udari od pozadi. Odoh ja, brate, dole i kraj serijala. Okej, okay, stani. Ili ono tamo ja vidim još nešto. Ja mislim da tamo ima još jedan kovčeg, tako da očekujem neke dobre stvari unutra. Nešto da se jede, brate. Kao prvo nešto da se jede. Čekaj, krče mi creva, smršat ću, ljudi moji. Ispustit ću se, što se kaže, ovdje u našim krajevima. Čekaj, tamo je pesak. Također pesak kad rušimo, on može da padne. Moramo biti također i tu onako pažljivi i vidjet ćemo šta ćemo raditi s ovim ostrovom vamo. Vjerovatno ćemo ga onako uništiti, uzeti taj pesak i napraviti neku farmu, na primjer kaktus ili tako već nešto slično. Stani, jel ono kaktus ili, brate, šta je ono, jel creeper? Ok, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da provjerimo, ljudi moji, u prvoj epizodi, samo da vidim. E, a na šta je fora? Samo sekund. Ok, ja ne mogu da trčim, polako idemo. Fora je da nismo napravili mač. Kao prvo, a noć je. I može da se stvori bilo ko tu negde. Tako da, ljudi moji, moramo mačetu napraviti. Malo pre sam htio da napravim mač. Ok, od drveta, ali sam malo pričekao i napravio sam... ovaj kameni mač, pošto je on mnogo moćni. Ok, šta je ovo? Aha, ok, meni sučini metal, brate, otkud metal? E, stani, aha, ok. I što se tiče nekih stvari, na primjer, ja sad ništa nisam obukao, znači nemam neke stvari da obučem, vidjet ćemo šta možemo napraviti, znači neko delce morat ćemo da napravimo, zato što će biti rizično ovako noću, sve dok ne napravimo krevet. A krevet, ko zna kad možemo da očekujemo, zato što nam treba puno nekih stvari da bi to napravili. Mi nemamo ovdje ovce, na primjer, za vunu ili tako već nešto slično. Imamo samo drvo. Ok, da li mogu da dođem tu? Mogu. I da vidim šta to lepo ima u tom kovčegu. Ja bi nešto da jedem, brate. Ja bi nešto da jedem, iskreno. E, stani. Ok, ja gledam da li sam smeo to da uradim, ali smeo sam. Čekaj, seme bundeve, lubenica, obsidijena. Ali čekaj. Ja bi sad pojeo ovu lubenicu, zato što je leto, lepa je, hladna je, vidite kako izgleda. Ali fora je u tome da moramo napraviti seme, ljudi moji, da bi imali kasniju lubenicu. Znači moramo razmišljati o budućnosti, ne možemo samo o sadašnjosti. Okej, okej, ovo je bolelo. Okej, uzeo sam taj kaktus. I čekaj da uzmem malo peska. Čekaj, ovako, uzet ćemo i ovaj kovčeg, mada tamo imamo jedan kovčeg, on je sasvim dovoljan za skyblock, ali eto, uzet ćemo i ovaj. Ok, gdje je otišao ovaj pesak? Ajde da uzmemo i ovaj kovčeg ovdje. Ok, da li da pukne još u skorije vreme.
I što se tiče ovog peska ovdje, ovdje moramo malo da se pozabavimo. Ako ovdje udarimo ovu jednu, ako skinemo ovaj pesak, ode sve dole i to ne smemo da dozvolimo. Šta imamo tamo? Jel samo jedan zombi? Jel samo zombi? Jeste? Čibe! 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 Čibe, dobro je. Trulo meso, čekaj malo da pojedem nešto. Bar trulog mesa, ljudi moji! Okej, tamo će se verovatno stvarati oni. Kad pređem ja na ovo moje prvo ostrvo. Okej, šta se događa? Neki duhovi, nešto laguje. Ne! Okej. Okej, to mora da se razbije u skorije vreme. E sad, ljudi moji, znači dobili smo te stvari. Na šta bi mogli sad da uradimo? Ajde ovako, da napravimo, gdje nam je kamen? A u stvari nema veze. A, čekaj. Možemo uzeti kamen. Da napravimo neke stvarčice koje su preko potrebne u ovom trenutku. Da bi posadili lubenicu i bundevu. Okej, četiri, koliko smo skupili? 5, 6. Okej, super. E, čekaj, samo ovaj ludak da me ne vidi. Da me ne bi čapio od pozadi. Napravit ćemo kamenu motiku. Okej, to smo odradili. I čekaj, gdje sada postavimo za prvo? Onako, ajde ovdje ovako, ovdje je voda. Čekaj, ovo ćemo da obradimo, ljudi moji. I stavit ćemo ovdje ovako lubenicu. A ovdje ćemo staviti ovako. Čekaj, u stvari, samo da vidim da li je ovo dobro što sam uradio. Neka ga tako, pa ćemo da vidimo. Ja se nadam da će ovdje bundeva iskoči, a ovdje lubenice i da će sve biti kako treba. Tam... je creeper. Okej, vidio me. Imam veštica tamo. Veštice! Daj mi neke lekove, brate, da se izlečim. Okej, ja se nadam da će oni porasti tu. Ako bude blokada neka, prebacit ćemo tamo lubenicu. U stvari, čekaj. Okej, ajde stavimo ovu bundevu ovdje. E tako, ja mislim da će ovako izrasti. Ako ne bude izrastu, u sljedećoj epizodi ćemo sigurno promijeniti mjesta. Tu je creeper. Ne znam šta da mu radi. Da li... treba mi baruta! Gotov je. Tako bre, i malo XP, super. I evo, ljudi moji, polako svanjava. Tako da, prvu noć smo onako preživjeli. Okej, opet ovo ledi. Ajmo da skupimo još malo kamena i fore u sljedećoj epizodi ćemo, na primjer, verovatno proširiti ovo ostrvo, pokupiti ovu zemlju odavde, svu zemlju ćemo pokupiti zato što treba da pravimo neke farme. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!